on je odmah radio YouTube. Znaš, išao je, bio je tu, kako se zove, naočare. Da. Pa sa ocem, da. AP. Razumeš, znači taj početak mora da ima neki humble početak. A ne, Čačane zovu čarapani, pretežno. Da. Od davnina je nadimak Čačanima čarapani. Da. 3 za 100, ono. A nisam ja prodavao te. Ne, ali asocijacija za celu Srbiju, pogotovo gore za Vojvodinu, Čačak čarapani. Tako su izvali, pošto sam ja imao drugu u školi, iz Čačka je rodom dede i baba i zvali smo ga čarapan. I koliko si radio na pijaci? Pa boga mi dugo, 1.5-2, tako. Bilo ladno, bre. A Guča, bre, u Guču mandrljao pare ovako, brate. Guča je bila dobra. Naočare, brate, to se zovu gepek naočare. Da. To ide ko Alva. 7 dana, brate, ljudi pijani. Ja ovako iskačem sve naočare po sebi, puna torba naočara. Pivci, samo stojim na jednom mostu, sam stajao i ljudi priđu, kupe 200 dinara, ali prodao se dobro. Bila dupla... Čekaj, ti si proizvodio beš? Čale je bio napravio alate i to je pravio, ali ja sam... Boli te život u pičku, da ti izlivaš plastiku, da izliješ naočare, posle se beše samo ove... Da, kačili. Aha, idu one nitne i da. Ali bio je jedan od zanimljivih poslova. Ljudi, vidite, tako se zarađivalo. Da. Pa radio sam ja i svašta. Ja sam, na primjer, farbo jedno vreme i sandučićeve za kapije, za poštu. Pa sam radio to isto Čale radio, kako se zove bre, s onom puškom, to je prljav posao, mnogo, plastifikacija. Peskarenje? Ne, plastifikacija, nabacuješ plastiku na onaj metal, pa da se peče. To si zelen ceo, mislim nije zelen. Da, ima odelo ali opet to i guši, brate. Maska ovako. Da. Zelen ne možeš se opereš. Ali dobro, šta ima veze sve za ljudi. Ali gledaj, upornost i strajnost stigne do ovog.